Добриша Цесарич. Двоє. Любячи се от постання, кроз маглу свята двоє блуди, са чудном чежнем да се нађу у метежу странних люди. Размишляя о себе често и преварича се кад и кад, да су једно друго нашли, а неће се наћи никад. Па ипак, он ће једном доћи у собу онога хотела, у ком је она цјелу ноћ уз уздисаје мора бдјела. Пред зору кад у кревет легне, на ону мислић коју тражи, ни слутит неће да му јорган покриваше већ мњене дражи. И можда ће у ресторану из оне чаше онда пије, на кој бјеху њена уста неколико дана прије.